mi insistiramo na nacionalnoj i istorijskim korenima, opet se zalažemo i akcenat stavljamo na modernoj i bogatoj savremenoj monarhiji. Sve evropske monarhije su izuzetno bogate zemlje, negde nam se omladina odliva tamo, pa mi želimo da negde ostavimo za našu budućnost jednu tekovinu koja će da obezbedi bolji život našoj omladini ovde i našoj deci. Želim da pozovem sve žene da se pridruže našoj velikoj i modernoj porodici, forumu žena u okviru pokreta obnove Kraljevine Srbije i da negde gradimo tekovinu i zaostavštinu za budućnost. Sve žene molim da se obrate ovde našem pokretu i da eto, damo svoj doprinos za našu budućnost.